Što se tiče ove povećanja cena koje smo predložili i koje zahtevamo da bude od 1.10.2013. godine, na osnovu znači, programa poslovanja koji je usvojen na Skupštini i na osnovu, da kažem, stepena inflacije i preporuke osnivača, mi smo uradili, da kažem, kalkulaciju i predložili povećanje cena od 5,5% koji je znači, predviđen programom poslovanja. To je onaj, da kažemo, zakonski minimum što se tiče, i to je zakonska mogućnost da povećamo ovaj, cenu naših usluga. To povećanje se isključivo odnosi na odnošenje deponovanja otpada iz individualnih domaćinstava, odnošenje i deponovanje otpada iz stambenih zgrada, poslovnog znači, prostora i odnošenje i deponovanje otpada putem tipske vreće koje je u prigradskim mesnim zajednicama da kažemo, pristupačno. Tako da, kada pogledamo ukupnu, da kažemo, dobit na mesečnom nivou, to je negde oko 1.100.000 dinara. Ovaj, na godišnjem nivou, jel, iđe negde oko 12-13 miliona. To povećanje, u suštini, nama samo pokriva osnovno troškove. Jer i cena goriva, cena delova, amortizacija vozila u stvari je ukalkulisano u to povećanje od nekih 5,5%. Sve ostalo što se tiče nabavku novih vozila i opreme isključivo zavisi od osnivača u određenim smislu. Zašto? Zato što po određenim odlukama osnivač još treba da obezbedi određene tipske kante za ostatak grada koji nije dobio tipsku kantu. Znači, i tu imamo određenu količinu sredstava koju stvari grad treba izvojiti. Treba izvojiti sredstva za nabavku 3 nova smećara i onda bi ceo grad bio pokriven sa tipskim kantama i regulisano odnošenje smeća, gde bi žute ove vreće bile izbačene i mesečno, kada do toga dođe, će se obračunavati najvjerojatnije odnošenje i deponovanje smeća po kvadraturi. Ili, ako se, da kažem, nađe neko drugo jednostavnije rešenje, ovaj, paušalno i sad vidjet ćemo kako to bude bilo predloženo i usvojeno. Što se tiče naplate, ovaj, što je isto jako bitno, jer u suštini mi zavisimo od stepena naplate. Nama je naplata do 90%, ponekad pređe i 90%. Uglavnom su sugrađani ti koji su najvredniji što se tiče plaćanja. Normalno imamo potraživanje određene i od pravnih lica. U ovom trenutku naše potraživanje od pravnih lica za prethodni period je negde oko 50 miliona dinara, gde smo mi nažalost primorani da krenemo u određene opomene pred tužbu i normalnu tužbu, jer onoliko koliko mi uspemo da naplatimo, znači za našu uslugu koju smo izvršili, tako ćemo moći isplatiti radnicima plate i nesmetano funkcionisati. Što se tiče ovaj, stanja mehanizacije voznog parka, veoma velika je sreća što su prethodnih, ajde kažemo dve godine, tri, obezbedio ovaj, jedan veći broj smećara novih, znači putem kredita, gde u narednom periodu, 5 do 6 godina, ne vjerujem da će biti nekih većih problema što se tiče odnošenja smeća iz domaćinstva. Ali imamo sledeći problem, da od sledeće godine treba da se izdvoje sredstva za nabavku podizača, koji su u stvari veoma bitni, jer tu imamo ovaj, odnošenje smeća od pravnih lica putem onih većih kontejnera i dnevno, znači imamo veoma veliku, da kažem, potražnju i veoma veliki broj sati rada tih mašina. Tako da one u suštini kada napune određenu kilometražu, one u stvari više nisu ni za šta. I prema tome ovaj, sada ćemo vidjeti u narednom periodu da se obezbede neka sredstva barem za nabavku polovnih podizača. Nama bi trebalo negde oko 4 do 5 ovaj, takvih, da kažemo, namjenskih vozila. Ono što je još neophodno što se tiče mehanizacije je svakako i mehanizacija vezana za higijenu i za zelenilo. Određena mehanizacija je i remontovana, imamo dva velika usisivača koja su sada remontovana.
generalno i oni će u narednom, kažem, periodu funkcionisati onako kako bude i rađeno sa njima. A neophodno je još obezbediti B-3 cisterne za pranje grada. Normalno, što se tiče deponovanja smeća, jako je bitno da mašine koje su neophodne za rad na deponiji takođe da se obezbede i obnove. Tako da, ako bude sve onako kako mi zamišljamo ovde, sledeće godine bi trebalo izdvojiti negde oko 10 miliona za nabavku određenih tih namenskih vozila. Tako da bi malo osvežili vozni park, nažalost to neće i tad biti novo, jer mi bi trebali da ulazimo u neku vrstu kredita. Mi više u kredit ne možemo ulaziti bez saglasnosti skupštine. Tako da sadašnje kredite koje imamo moramo naravno nastavljati da plaćamo, a buduće zaduživanje, znači isključivo zavisi od osnivača. Što se tiče zimske sezone, mi u ovom trenutku sada, to je tako da kažemo, danas ćemo objaviti tender za zakup mašina koje ne nedostaju za zimsku službu, znači to su isključivo kamioni preko 10 tona ili ti do 10 tona sa daskom i soljačem, tako da u narednih mesec dana će ponuđači moći davati ponude, tako da ćemo pri kraju sledećeg meseca imati vjerojatno izbor najpovoljnijeg ponuđača. Ostatak mehanizacije obezbeđuje čistoća i zelenilo, tako da u ovoj godini planiramo oko 10 kamiona, znači koji će čistiti sneg na saobraćajnicama i posipati so, gde ćemo tačno definisati programom koje su to ulici i prioriteti koji će se normalno čistiti. Tu mi imamo i higijenu grada u toku zimskog perioda, određene mašine koje su viđene ili u prethodnim godinama će dalje čistiti pešačke staze. I ono što je veoma još bitno, znači so i rizla, javna nabavka je završena, znači sad biramo najpovoljnijeg ponuđača i mi bi do 15. novembra trebali da budemo spremni što se tiče i mehanizacije, ljudstva i soli i rizle. Ono što još ostaje, znači da sada rebalansom budžeta se obezbedu sredstva za prestojeću zimsku sezonu, jer trenutno sredstva ne postoje. Mi javnu nabavku radimo na osnovu programa koji je koji je usvojen na Skupštini grada i da je obezbeđena u smislu svoje sredstva, planirana sredstva za zakup i nabavku soli i rizle. Ali, finansiranje koje treba da se desi, treba da se usvoji na, to jest finansijska sredstva na rebalansu koje treba da se desi. Tako da, mi ćemo biti, kažemo, spremni 100%, obezbediti finansijska sredstva za nesmetan rad i mislim da ne bi smelo biti problema i znamo da i prethodnim godinama je čistoća i zelenila to, da kažemo, redovno i vredno radila i nije bilo nekih većih problema za razliku od ostalih gradova. Što se tiče tipski žutih vreća nabavke, znači mi smo imali jedan period kada smo imali problem sa tipskim žutim vrećama, zato što smo raspisivali javnu nabavku i procedure koje su bile neophodne su morale da se završe. S tim da sada nesmetano, znači sugrađani gde su do sad imali naviku da kupuju te tipske vreće, mogu i dalje da kupuju, znači bez ikakvih problema. Mi smo već obavestili, znači i putem medija da sugrađani mogu to da kupuju bez, ajde kažemo, više bojazni da će nestati, ima dovoljno na zalihama. I u budućnosti ne očekujem neki veći problem. Samo mogu da kažem da u periodu kada nije bilo tipskih vreća se znatno povećala, to je povećala količina smeća, što je u stvari pokazatelj da smeća ima i da to smeće sve koje nije bilo, da kažemo, stavljeno u žutu vreću, negde završavljeno na divljenim deponijama. Tako da je pokazatelj da smeće uvek ima i da jednostavno ne zavisi sve samo od čistoći zelenila, nego i od onih koji, da kažemo, ne poštuju određene odluke i higijenu što se tiče grada i odnošenja. Ono što se mi svakako trudimo da približimo se sugrađanima i da uvek izađemo u susret, ali evo kažem,
poslednjih nekoliko meseci, svi smo svedoci da i pored upozorenja i pored apela i pogotovo što se tiče Kelebijske šume, tamo isto imamo problem sa ekokontejnerima, znači nažalost šut, da kažem, i otpad raznih vrsta završava na tom mestu, bez obzira što mi svakodnevno to praznimo, znači nemoguće je da vikendaši svaki dan naprave toku količinu smeća, dok ostali, znači sugrađani, znaju da mi redovno obilazimo, znači, ta mesta gde su u stvari namenjene tipske vreće. I u suštini nema potrebe za pravljenje takvih divlje deponije, ali šta da radimo, vidjet ćemo u budućnosti, možda malo i nadležne inspekcije treba malo više da vode računa da bi, da kažemo, bila kontrola bolja i da bi bili, ali, da kažemo, svesni da u budućnosti to ne smije što se da događa. Kako je organizacija sakupljanja opasnog otpada, znači baterije, računari, štampači? Pa vidite, što se tiče opasnog otpada, u prethodnom periodu sam imao nekoliko razgovora sa određenim operaterima. Znači, mi sada tehnički nismo opremljeni za sakupljanje opasnog otpada, ali postoji mogućnost sklapanja ugovora sa određenim operaterima koji će, znači sa određenim i, da kažemo, licencama koje moraju da posjeduju za tu vrstu delatnosti, moći u suštini mi da prikupljamo i opasan otpad, ali opet, da kažem, to je grana koja, kada pogledamo kilogram otkupa baterije ili kilogram otkupa PET ambalaže, je veoma velika razlika. Znači, po mojoj nekoj proceni, što opasniji otpad, to manja cena otkupa, jel, ili i način transporta i sve ostalo su ekstremno velike troškovi. Tako da ćemo u narednom periodu videti šta to znači za nas, šta je neophodno da se obezbedi. Ovo je sada, ajde kažemo, zatečeno stanje i vidjet ćemo šta ćemo u budućnosti. Javno komunalno preduzeće Čistoće i zelenilo preuzelo je brigu o ekoboksovima za selekciju kućnog otpada koji su postavljeni u okviru programa prekogranične saradnje Hrvatska-Srbija, finansiranog od strane Evropske unije, a u realizaciji Centra za ekologiju i održivi razvoj Subotice i njihovim partnerima iz Hrvatske. Kada je reč o prikupljanju selektovanog otpada, direktor Kovač kaže da se i dalje susreću sa problemima. Pa vidite, mi imamo određene, da kažem, kontejner koje postavljamo za određenu vrstu otpada, ali nažalost, se veoma često dešava da pre nego što mi dođemo da odnesemo otpad, vidite, plastiku ili papir, već neko dođe i odnese, znači, sakupljači ovih sekundarnih sirovina veoma to vešto odrade i u stvari dođe ponekad i prodaju nama, znači iz naših kontejnera izvade plastiku i papir i dođe predaju nama. Tako da tu u budućnosti svakako trebamo vidjeti na koji način ćemo to rješavati. Nažalost, svi smo svedoci da to postoji i da mesta gde su kontejneri su u stvari neobezbeđena i nesmetano svako može i čak što više da zapali kontejner. Ali trudit ćemo se svi, vidjet ćemo koja će biti strategija lokalne samouprave što se tiče, da kažem, te vrste otpada, kako ćemo se u budućnosti ponašati, tako ćemo biti. Što se tiče gubitaka Čistoće i zelenilo, znači u prethodnom periodu, meni na primopredaji je, znači, gubitak bio negde oko 15 miliona dinara, s tim da prethodno rukovodstvo već je taj trend počelo da smanjuje, znači što se tiče gubitka, jer on je bio predviđen oko 80 miliona da bude u toku 2013. godine, ali, kažem, od onog perioda kada sam ja stupio na funkciju, znači bio oko 15 miliona gubitak, sada je dobit 15-16 miliona u ovom trenutku. Šta je u stvari poenta svega ovoga, da smo izbacili sve investicije koje bi išli na teret Čistoća, u stvari ne bi imali sredstva koja su neophodna. Drugo, pojačali smo kontrolu i, ajde kažemo,
povećali smo stepen naplate u određenim delovima, tako da kada pogledamo rezultate prošle godine u ovom periodu, mi imamo povećanje za nekoliko, da kažemo, procenata stepen naplate. Vjerojatno su to posljedice izbora kada se obično naši sugrađani opuste i onda imaju vremena da plate račune, ali sada mi, da bi, kažem, nesmetano funkcionisali, vodimo tome računa i naplata je, da kažemo, veća. Ono što moram da napomenem, svi obično pričaju o zaradama u javnim preduzećima. Ono što ja mogu da kažem je da od 2003. godine, 2002. 2003. nije se znatno povećavala plata u javnom komunalnom preduzeću Čistoća i Zelenilo, znači bukvalno je sve zamrznuto, znači nema ekstremnog povećavanja. Znači, ono što mogu da kažem je i to da su zarade na godišnjem nivou za prošlo godinu bile oko 157 miliona, gde je bilo zaposleno negde oko 300 radnika, 304 radnika. Sad sa ovim povećanjima koji su neznatna za nas, su negde oko 166 miliona, znači sredstva koja su namenjena, znači ono što se tiče zakonskog povećanja plata, ali ako pogledamo osnovne zarade zaposlenih, što u javnom preduzeću Čistoća i Zelenila nije tajna. Znači, higijeničar, čistač na ulici, sa 10 godina radnog iskustva, to je staža, ima 23.000 dinara neto. Što se tiče uređivač zelenih površina, na primjer, sa 10 godina radnog staža ima 27.000 dinara platu, znači to govorimo o neto iznosu. Vozač smećara sa 10 godina radnog staža 32.000 dinara. I komunalni higijeničar smećar, znači koji radi na sakupljanju otpada putem ovih tipskih kanti, znači oko 27.000-28.000 dinara za 10 godina radnog staža. Vi kada pogledate to, koji je to iznos i da se nešto znatno nije povećavale plate, a znamo da i u ratno ostalim javnim preduzećima za istu kvalifikaciju su i veće plate. Opravdano ponekad imamo pitanje radnika kada će imati neko povećanje. Znači, nama je sada masa limitirana. Mi, da kažem, imamo još veći problem zato što učešće naših zarada u ukupnom prihodu, tj. Budžetu koji je, dolazi skoro 40%. Znači, mi u budućnosti ćemo imati problem da svako naše angažovanje koje se ne plati u određenom roku, ajde kažemo od posle fakturisanja u roku od nekoliko dana, mi imamo veoma veliku opasnost da nećemo imati mogućnost da funkcionišemo. Tako da veoma vodimo račun o tome kakvi su nam prihodi. Jer nemamo mnogo prostora da imamo veliku, ajde kažemo, zaliku sredstava da bi bili sigurni u narednih mesec dana. I isključivo ovo što mi ovde zarađujemo na taj način što mi posao uradimo, čekamo da nam neko plati. Koliko čekamo da nam neko plati, toliko može da nam se to obije u glavu i da mi moramo da čekamo da isplatimo zarade ili ti naftu ili ti kredit. Tako da, sada u ovom trenutku je izbalansiran, da kažemo, ulaz finansijskih sredstava sa rashodom, to jest izlazom. Znači, mi prema ovome zakonu koji važi, znači rok plaćanja 45 dana, mi normalno funkcionišemo. Sve ono što se tiče nekih, da kažemo, ispada vezano za potraživanje određenih naših dobavljača i to, znači mi moramo da to razvučemo na nekoliko meseci, jer mi ne dobijamo sredstva u tom trenutku odjednom, nego svakog dana po, ajde kažem, nekoliko desetina hiljada dinara ili 300.000, znači zavisnosti od delova u mesecu. I na taj način mi nekih većih investicija u suštine možemo da očekujemo od Čistoće i Zelenila, jer imamo 305 zaposlenih, svakih 15 dana po 8 miliona odlazi samo na plate. I kada pogledate, to je mesečni nivou 16-17 miliona. Imamo normalno mesečno rashode, to jest plaćamo redovno gorivo, znači negde oko 3-3,5 miliona. Imamo kredite i sve ostalo, znači, odlazi na delove i održavanje mehanizacije. Što se tiče generalno Čistoće i Zelenila, znači mi ćemo
sada, pošto je bliži se već kraj godine, pravite neki okvirni plan za sledeću godinu i na taj način ćemo pogledati da što bolje sagledamo mogućnost, da kažemo, neke zarade. Ali ja obično to ovako kažem, ne možemo više mi dobiti neke veće velika sredstva zato što će nam neko dati. Znači, mi sa sredstva preko grada i generalno, da kažemo, stanovništva, gde odnosimo taj otpad i od poslovnog prostora, nećemo znatno moći povećavati. Znači, onoliko koliko budemo uštedili u tekućem poslovanju, toliko ćemo i zaraditi. Tako da moramo biti svi svjesni da u narednom periodu treba da budemo zahvalni da nas ugrađeni dalje verno plaćaju usluge koje mi radimo, to isto važi i za pravna lica. I tako ćemo obezbediti nesmetano funkcionisanje i funkcionisanje generalnog grada što se tiče higijene i zelenilo i odnošenje kućnog smeća.